gost od skoro 1000 gledalaca po utakmici, što je pravo čudo za Švedsku. Tako kažu i Srbi, ali to potvrđuju i Šveđani. Gospodine Tepan, što je vaša uloga u švedskoj košarci? Ja je tävlingschef och jag är ansvarig för de två högsta divisionerna. Ja sam sportski direktor u Košarkaškom savezu Švedske i to u dve najviše lige i moja uloga je da o svemu vodim računa. Tävlingschef, sportdirektor, använd vilket namn du vill. Sarađujete sa Belim Orlovima, u čemu se ogleda ta saradnja i da li je lako sarađivati s njima? Uz pomoć predsednika Gorana Popova, White Eaglesi su napravili veliku stvar za švedsku košarku. Imamo jako dobar odnos sa njima, jer oni hoće da naprave nešto što niko nije uradio sada za našu švedsku košarku. Gde je švedska košarka u odnosu na evropsku? Švedska ima dosta novih igrača. Imamo Jonasa i Repka koji sada igraju u NBA, što se nikada do sada nije desilo. Mnogo investiramo u ovaj sport i hoćemo da podignemo nivo švedske košarke. Šta bi za švedsku košarku značio ulazak jednog ovakvog tima poput Belih Orlova u Baltičku ligu, na primer? Za švedsku košarku mnogo bi značilo da tim poput Belih Orlova uđe u Baltičku ligu i u druge evropske kupove, ali bi nam najviše značilo kada bi neki tim iz Švedske zaigrao u Euroligi. Gospodine Tepans, šta mislite o srpskoj košarci i o tom stilu igre? Pratimo Euroligu, balkansku košarku i srpsku košarku. Naravno, pratimo Partizan koji je proizveo toliko mnogo dobrih i talentovanih igrača. Šta mislite uopšte o ova dva tima, Srbije iz Malmea i Orlovi iz Stockholma? Beli Orlovi imaju dva jako dobra igrača, Mićević iz OKK Beograda i drugi je Jesen Mecu, što je isto igrao svuda po Evropi i sa tim iskustvom dominirali su u prvom poluvremenu. Ipak Srbija iz Malmea ima šanse jer imaju i kapacitet i kvalitet u svom timu. Evo kako poziciju dva srpska tima u prvoj ligi Švedske komentarišu u Srbiji iz Malmea. To je rezultat našeg zajedničkog rada u Švedskoj, negdje od 1992. godine, od kad je Srbija Malmer krenula u ovu priču i vremenom je povukla i interesovanje u drugim gradovima, između ostalog u Štokolmu. Mnogo mi je drago da dve srpske ekipe su u play-offu ovdje u Švedskoj. Nadam se da ćemo povući i ostale gradove, da krenu našim stopama. Naravno, mi iz Malmera smo ponosni na to zbog toga što je sve nekako krenulo od nas. Funkcioniše vaš klub i koje još selekcije osim prvog tima imate? Pa osim prvog tima imamo 7 selekcija, znači imamo drugi tim koji igra švedsku diviziju 2. I imamo još 5 juniorskih selekcija i imamo 2 mini basket. To se ovde mini basket u Švedskoj zove, a to su kod nas pioniri. Šta to znači za opstanak u švedskoj košarci uopšte? Pa za nas to znači jako mnogo, jer mi za razliku od Orlova radimo malo drugačije. Mi imamo podmladak, hvala Bogu, i mi uzimamo igrače iz naših redova, znači mlađi koji dolaze, za razliku od Orlova koji dovodi igrače iz Srbije. Jedan od vatrenih navijača i velika podrška sportistima, dakle u dijaspori, Srbima. Ovde svakako i Jovan Radomir, jedan od popularnijih TV voditelja švedske nacionalne televizije. Ja sam totalno u elementu sada. Mislim, stvarno se osjećam fenomenalno. Ovako dva jaka tima u play-offu u Švedskoj, dva srpska tima. Mislim, ja smatram da oba tima zaslužuju da budu u vrhu švedske košarke, da se tamo zajedno takmiče. Sad ne znamo ko će da pobedi ovu. Meni je srce bliže Belim Orlovima nego Srbiji iz Malmea, ali to je normalno pošto živim u Štokholmu, ali inače podržavam obe ekipe, svakako. Pred prepunom dvoranom, brojnim poznatim ličnostima i predstavnicima gradskih vlasti, Beli Orlovi Štokholma triumfovali su ubedljivo rezultatom 97-77 i tako potvrdili pobedu iz prvog meča. Bio je to pravi srpski derbi protiv ekipe koja ima tradiciju dugu 20 godina. Da se zahvalim samo publici još jednom jer je bila fantastična. Na trećem mestu uspeh srpskih Belih Orlova je za svaku pohvalu i za veru i za nadu da će zaigrati i u Baltičkoj ligi. Jer oni to i mogu i žele. Ime Beli Orlovi ostaće svakako upisano u istoriji švedske košarke. Koji vam je naslov u medijima bio naj
dragoceniji kada su Orlovi u pitanju? Srbi lete kroz švedsku ligu.